nama nema drugog izbora i nema leka za COVID. Sva ova terapija, znači, to je virusna infekcija. Zaštita je jedino vakcinacija. I to će biti jedino rešenje da izađemo iz ovog problema. Inače, ovako, sa ovakvim obuhvatom vakcinacije, znači, pitanje još koliko dugo ćemo biti u ovom problemu da praktično ne možemo normalno da živimo. Da je obuhvat vakcinacijom preko 70%, to se vidi ovde iz tabela. Recimo, kada predlažemo modele nastave, imate jednu tabelu gde je obuhvat vakcinacije manji od 70% i veći. Recimo, da je on veći od 70% i da imamo ovaj problem bez obzira na obuhvat vakcinacijom. Intenzitet prenosa virusa bi bio mnogo manji, a deca ne bi nam išla na redovnu nastavu. Znači, situacija bi bila sasvim drugačija. A opet pozivam, apelujem na ljude da se vakcinišu. Imamo problem sa decom sada, delta soj se širi, jel tako, među decom, oni su odlični prenosioci virusa, opet su u riziku stari, bolesni i već vakcinisani, jel tako, jer i oni mogu da se razbole. U bolnici imali smo nagli porast broja hospitalizovanih zbog COVID-a i verujte, većina je nevakcinisana sa teškom kliničkom slikom. Tako da, eto, to je ta priča. Vakcinalni punkt radi nesmeteno, treće doze se uveliko primaju, uglavnom tu nema problema. Svako ko je primio prvu i drugu dozu želi da posle izvesnog perioda pojača svoj imunitet ovom booster trećom dozom. Međutim, problem su oni koji nisu primili ni jednu dozu vakcine i koji čekaju, a ja ne znam šta čekaju, čekaju da se razbole. A onda je pitanje kako će da prođu. To ona priča, komšija je preležao pa mu ništa nije bilo, malo je se navio, kašljio. Ovo je individualna reakcija na virus. Niko od nas ne može da bude siguran kako će odreagovati, pa ni deca. Imali smo mi i teške kliničke slike kod dece, nažalost vrlo redko. Ali postoji šansa, znači rizik postoji. Zašto da živite sa tim rizikom, a da se ne vakcinišete kad vakcina ima i kad pozivamo non-stop na imunizaciju i kad se ništa ne plaća i kad čak nema ni gužve, znači vrlo je jednostavno. Ekipe su ceo dan na bazenu.